Deste bando, dobrodošli u naš novi video. Danas pravimo... Iskreno, ovo jelo nema ime. Nemoj da me gledaš. Nema ime, ovo je samo jedna ideja za ručak. Ja sam iskreno nazvala zapečeni hleb sa sirom. A vi ga nazovite kako god hoćete. Dobro, pa... Ajde da počnemo. Ovo su sasvici koje će vam biti potrebni. Treba da isečete malo stariji hleb ili hleb koji je pred istekom, stvarno nije važno, na kockice da izgledaju kao kroketi, ili kako već, stvarno nije važno. Treba će vam salama, ali ne tanka kao za sendvič, nego da bude malo deblja. To sve zavisi koja vam je veličina vatrostalne činije. To je glavna stvar što se peče u vatrostalnoj činiji, ne peče se u plehu. Treba će vam oko dve kašike ovog sitnog sira, kravljeg sira ili kako ga već zovete. Koji god volite. Koji god volite. Treba će vam oko 200 grama bilo kojeg topljenog sira, malo paradajza koji mora da bude isečen ovako na koltove. I treba će vam oko 3 kašike kisele paralake i možda oko kašika i po kečapa. Pa, hajde da krenemo da pravimo. Da jedemo nešto danas. Hajmo. Hajde. Let's go. Krećemo. Uzimamo sitan sir, stavljamo na prvi sloj koji ste isekli ovih kockica, to jest hleba. Ubacujemo malo pavlake, malo druga kašika. I sada to treba sjediniti. Sad uzimamo i prvi sloj našeg hleba. Stavljamo na dno. To nam je, ajde kažemo, neka kora. Še da uzimamo? Dobro. Ne. U odvoju. Sad ću ja ispraziti, ovo pomožeš tu. Dobro. Ešte kocki da ti se ću navoditi? Šta? Ne na kockicu, nego na šnite. Kao kada rendaš, e tako samo urodiš sa nožem. E, sada kada smo to uradili, meni je ostalo malo paradajza, pa ću njega da stavim na dno. Jednostavno je odbio da se seče na koltove. Pa ću ja njega da stavim ovako. E sad ređete salamu. Ne mora da bude salama, uopšte može da bude... Kako se zove to što ti voliš? Šunka. Da, može da bude šunka. Može bude relativno bilo šta što volite da jedete, uopšte nije važno, samo važno je da je suho nesnato. E sad kada smo ovo poređali, uzimamo samo polovinu sira od onoga što smo izvrdali od onih 200 grama. I preko salame. I sada, drugu polovinu koja nije stavljena u sir i pavlaku, ide gore. Malo samo pritisnete kad stavite da može lijepo da se rasporedi sve kako treba.
koji smo napravili, samo malo, praktično, ajde kažemo, pobacamo preko. Ako možete, možete i da ovako premažete. Ako je stariji hleb, verujte mi da se neće premazivati kako treba. E sad, kada smo to odradili, stavimo... Čak si nešto što ne volimo, da je ovaj... To je jako čudno. Znači, ljudi, to treba da vam tačno pokaže da ne kuvaju svi isto i da... I da muževe kupujete sa hranom. I kupite muža sa hranom, da. Sada, kada smo stavili paradajz, možete i više, ja sam inače izabrala samo tri. Preko ide sir, ostatak sira koji smo ostavili sa strane. Ja ne mogu da verujem koliko meni u stvari može da ispadne, a ne znam ni kako ispadne. Lako i ne imali. Da. Ništa nećeš postići, ako umiš. E sad, ovako spremljeno, nosite da se peče, možete da preklopite, a i ne morate što se mene tiče, ja ga neću preklapati jer mislim da će čak i brže biti gotovo. Na 180 stepeni, dok se sir ne istopi, pa se vidimo kako bude bilo gotovo. Evo ga, ručak je gotov. Gore, kao što sam rekla, bit će tvrđe, zato što je prepečen hleb. Dole ćemo vidjeti da li je ostalo mekano, na kako sam ja planirala da bude. Treba li bude? Da. Ja ću sada da naprimim presek, zato što mi jako zanima kako izgleda. Može? Može. Da ćemo za ovom nož. Pošto je sir odlučio da se zalepi. Mogu da vam tanjer? Ne. Su sve onako, pogledaj sir. Čekaj. Ljudi moji, ovo izgleda, bolje rečeno, bando moje, ovo izgleda odlično. Ovo je iskreno stvarno, em što miriše prelepo, em što... da, definitivno je hleb koji je ostao na dnu premekan. Pa, hajde da probamo. Može? Ja sam nam da on je jako odličio. Jeste, duvoj. Prelepo. Prelepo. Ovo je zaista jedan savršen ručak. Wow. Dosta se osjeća, siri i kombinacije su savršeno. Ja inače ovo pravim prvi put zato što sam žela da isprobam nešto novo. Sve se osjeti. Ali sve što smo stavili se lijepo poklapa. Savršeno je. Stvarno je savršeno i mekano. Napravili smo video kako da napravite punjene paradajze. Koji savršeno idu uz ovo, iskreno po meni. A i naravno imate paradajz od gore. Pa ćemo vidjeti.
to bi bilo to, bando. Hvala što ste gledali još jedno naše video. Ostavite nam like. Šerujte. Pretplatite se na naš kanal. Ne zaboravite da posjetite naš Instagram kanal. Koji se zove Poludeli živoje. Tu stavljamo mnoge lude stvari. Tu se ne zna ko šta radi. Da, tu se ne zna ko šta postavlja, ko o čemu priča. Tako da tamo možete da nam pišete o stvarima na YouTube-u, šta želite da sljedeći video pravimo, bilo šta. Mi smo se sad malo posvetili više na kuvanju, pečenju, pravljenju te hrane, jer volimo da probamo svašta novo. I vi ako nešto znate, preporučite nam, mi ćemo to napraviti i snimati i pokazati kako je nama to ispalo. Da. Pošaljite nam poruku, naravno, ako želite na bilo koji način, mi smo uvijek tu i uvijek smo spremni da pričamo sa vama. I naravno, ako imate još neku ideju, sem što su recepti, i to nam možete isto javiti. Mi volimo da radimo sve i svašta. Pa, to bi bilo to. Nije još to. Ne zaboravite se, posjetite naš blog. Da. Napokon smo otvorili blog. I tu pišu svaki recept koji mi stavljamo na YouTube. Tako je. I naravno, one koje ne snimamo, nego prosto možete da imate ideju, ali eventualno u budućnosti i njih ćemo spremiti isto. Tako da pisani recept ovog ili bilo kojeg drugog recepta možete da nađete na našem blogu Ljubav kuvanja. Ja ću vam naravno ostaviti link u opisu. Posjetite tamo, pogledajte šta mi imamo novo da kuvate. To je bilo to. Bye! Bye.